A danas ćemo probati ovakvu tehniku. Uradit ćemo je na dve varijante. Prva varijanta je ova. Hajde, pravite. Stojite, desna noga vam je napred. Podižete bokem gore. Uklizavate tako da vam peta krene napred, a prsti u polje. I odavde sečete, odavde pa na ovu stranu. I u ovoj poziciji vratite kuk horizontalno. Znači još jedan lepe. Ako iskoračite pravo ovako, kada sečete, vaše koleno vam neće dati da se vrati. Zbog toga sam rekao da kada podignete boke i kada uđete, da uđete petom napred, a da prsti gledaju u polje. Sečete ovamo i vratite kuk ovamo. Peta ostaje podignuta gore, a koleno ide dole, kao da hoću da klekne. Koleno nije pravo, jer ako podignem petu i ostavim pravo koleno, izbacit će me iz ravnoteže. Znači, odavde. Sečete do pojasa i onda vratite horizontalno. Ne pravite krivu liniju ovako. Nije na ovoj visini, nego je od ozgo dole pa ovako. Od ozgo je dole, dok vaš grđ je praktično horizontalno i onda vratite. Kada praktično ja nemamo nikakav oklop, i onda ja mogu da uradim ovo, u momentu kad on digne, ovo i ovo, razumete, no? On digne. Međutim, hvala sedi, ako on ima oklop, onda takvo zasecanje nema dovoljno snage. Zbog toga mi treba ovakva pozicija, odavde, vratite nogu gore i onda korak sečete i vratite. Znači još jednom probat ćete ovako. Gore. Znači ako bi bilo, pošto ovaj zamah ima mnogo veću snagu, onda bi verovatno ja trčao ovako po nekom bojnom polju i sekao od ozgo sa strane. Razumete, jel? Znači, kad on stane tu, on stane. Ako se ja odavde zaletim ovako na njega, ovo ima mnogo veću snagu nego iz mesta. Naravno, pričam o tome kad on ima ovo i sve ostalo. Znači, probajte ovako. Nazad ili sa uklizavanjem unapred, dok podižete bokem, morate da imate, da budete spremni da odmah spustite to dole. Znači ritam nije gore pa dole, nego dok ovo podižete, sve vreme je usmerenje dole. Tako će ovaj zamah da bude dovoljno brz. Onda nemojte da razmišljate o horizontalnom vraćanju pre nego što lepo zasečete od ozgo po dijagonali ovako ukos od ozgo do pojasa. Kad zasečete, onda se prirodno vrati samo kuk. Znači, ako razmišljate o tome da sečete horizontalno, onda vaš zamah izgleda ovako, suviše visoko, nekako krivo i tako dalje. Međutim, ako ne razmišljate o sečenju horizontalnom, nego se ono samo desi, onda prvo završite ovde i onda se
samo vratite put. Znači još jednom. Onda to bude dovoljno brzo. Right. Sad ćete probati ovako. Znači, iz ove pozicije partner podigne gore boke ili onda on ostavi u toj poziciji, ali radite ovako. Yeah.